Joj, vidiš li, dobar dan, slike. Je, je, ovite. Ova slika je od jednog našeg baš renomiranog slikara, a ja ću vam dati onako baš odličnu cijenu za nju, ako vas zanima. Ništa. Vidi cipele, gledam. Cipele. Koji je ovo broj? To je 39. A pa malo je to baš. Malo. A ovo? To vam isto 39. Mm-hmm. Ajde, sjedite, ja ću vam sve objasniti sad. Ajde. Evo, izvolite. Pogledajte, to su vam ovako sve talijanske cipele. Aha. A kod njih kalupi su različiti, znači ima malo manjih, malo većih. Ove cipele, moja žena platila ko Svetog Petra kajganu, ali ja ću vama skroz pustiti koliko vama bude odgovaralo. Evo, aj probajte ove, molim vas. Ma joj, Bože me oprostit, pa to je ko da bi odao po čalvima, ma kakvi... To... Ne može biti i moderno i udobno. Morate se malo za modu strpiti. Evo, a vidite ove bi vam stali ko pepeljuga. A lijepo sam mu rekla da neće ništa prodat. Još da je onoj odvratnoj babuskari da melja nogu u moj cipeli koja košta 500 eura. Vidi ga kako gubi živce. No nije puno, to je 150% pamuk i nema viskoze ni polijestera, ništa. Pa ne mogu vam cijeli štandard za 10 kuna. Ma nemoj ti mene maslaca, nema. Pa to je previše, pa vi u dućanima nađem te... Ajde, kvragu, kvrag te škrt, on je da bo da pala tamo. Bože me, sačuvaj. Ko će on s tim slikama? Ide vam! Joj, makni se, ajde, radi nešto! A šta da ja radim? Pa, radi se! Kao zajedno čitam. Jeste vi sigurni da bi ta humanitarna akcija mogla uspjeti? Naravno, dragi. Čača, to je 100% sigurno. Samo treba držati priče. I obećajete da mene neće stvarno na kraju operirati, mislim, to srce. Časna vatrogasna. Mio, ma nemaš se čega bojati. Mi ćemo iz ove akcije izaći s dobrim parama. Mm-hmm. I bolje vam je. A, jel to znači da sad zatvaramo onaj štand? Zatvaramo, ne ga vrag nosim. A, cipelice moje, dolazim! Moje potkošulje! Bačte! Evo, napravit ćemo mi od tebe pravog bolesnika. Evo, Mio, već izgledaš kao da si u terminalnoj fazi. Jel? E pa sad vidiš, ja ne znam jel bi ti se zahvalio ili bi te poslao kragu, eto tako. Zahvalčeš ti meni kad dobijemo pare? A šta, ako Zorka sazna? Ma šta bi saznala, prestani više s tim paranojama, niko neće saznat. Slušaj, plan je siguran da sigurniji bit ne može. Čekaj, tu ću ti još malo ove ljubičaste dodat. Nemoj ljubičastu, ne volim. Ma oču mi je, znaš, izgleda onda ako neki podljen ovako. Ma... Čekaj, jel idu oni? Idu, ja. Ja mislim da idu. Ajde. Tako se ti lijepo šuti, a mi ćemo pričati. Mogu vika, joj, malo. Malo viči, joj, ali nemoj pričati. Ajde. Samo tako. Evo ga, dobri moj Bože. Aj, Isus. Kako je? A nije dobro, ali jak je, drži se. Mio, bit ćeš ti dobro. Molit ću ja za tebe, znaš. Znaš, on se strašno uzrujao kad je čuo da mora na tu operaciju. Ma ništa ne jede. Evo, ja njemu jedva na silu uguram 2 deci juhe. Morat ćemo požuriti. Doktori su rekli da imamo manje vremena nego što smo mislili. Da, ne izgleda baš dobro, da? Mama, kako je nas život proklao? On je još tako mlad. Nemoj, mamci, molim ti, moramo vjerovati da će sve biti u redu. Tako je, mate, bit će sve, će biti u redu. Mio, zdravit ćeš ti nama. Sve ću vam napraviti da mi lijepo skupimo novce za tu operaciju. A Božo, hoće ljudi htjeti dat za to. I danas niko nema ni za kruh. To je istina, Gordon. Ali znaš što? Vi ste dio Lokvice. I ja sam siguran da će svi htjeti sudjelovati.
Ja ću čak kontaktirati i ostala sela. Mi ćemo skupiti za čas. I nas će Mio opet kositi pred kućom. Čas posla. Samo, Bože, Bože, nemoj ti baš pretjerivati s tim. Pravi cirkus, jer meni je malo nezgodno sve to. Ništa se ti ne brini, ja ću to sve lijepo diskretno, sve ću se ja to pobrinuti. Tako, ti samo probaj jest, da na ti nama imaš lijepo snage i da si nam pravi. Dobro, Bože, moje, hvala ti. Bog će ti platiti. Bogu hvala. Hvala. Bogu hvala. Joj, hvala. Bogu hvala. Dobri naš Božo, Bog te blagoslovio. Da. Bogu hvala. Ja ti moj čača. Ajoj. Što si ti počeo večijest, ali Ante će ti sad svaki čas. Kona, Kloje, lijepe štice, glasno, ko pas. Ma šta je, pa to je za mene i Antu, za tebe ovo tvoje povrće. Ma nemoj, da. Neću ja više se rani samo na tom zelju, bogati. Doktor rekao, ja se moram dobro rani. Mio, doktor je rekao i da izbjegavaš to meso, a naročito prženo meso. Tu ima paprike puno, pošto te opet strefi infarkt. Neka me strefi, nije me briga, hoću nešto pojest ko čovjek. Mio, te molim, ostavi. Ne, eto, Gordana, ti napraviš jelo koje ja najviše volim. I šta bih htjela da ja to gledam? Evo, tebi te prokule, pa pasi Boga. Pa ljuto je, naškodit će ti. Neka naškodi, nek me udari srce, ba ću znat od čega sam umrao. Ja ću s tobom poludit, stvarno. Ovo kao dobro. Shit. Šta kuha? Vidnja gadis. Shit, dolazi zorka. Kad? Zorka. Sad. Sad. Pa doznala je, znači da je doznala. Nije, ništa ona ne zna i ništa neće ni znat. Ti ovako, ostav meso, aj tamo leži. Legni i dekom se pokri, ajde sredi ga pokri. A ja ću ovo sve maknit. Ajde Ante, požurte. Jo. Daj vam. Niš noge pokri. Šta se tako lume? Teta Zorka, pa šta vi radite ovdje? Došla sam ti vidjeti čaču. Izvolite. Zorka, šta se nešto desilo? Kako je on? Nije dobro. Zorka moja. Mio, jer ti stvarno moraš na tu operaciju. Pa nekako mi izgleda zdrav ko dren, a i rumen je u licu. Ma ne, nije zdrav, što je bio zdrav? Ima temperaturu, malo prije mu ja mjerila, 39,9. Ante, dušo, ode u kuhinju da ne smije onaj oblog zaboravila. Ja da mu stavim, da mu opet stavim oblog. A jedno što mu mogu reći je da mi je žao, jel? Pa baš to srce, kud baš. Moja Zorka, a ja mu cijeli život govorim da pazi na taj kolesterol. Kuham ove brokule, kuham antikvice, ne, on udri po čvarcima. Ma ništa, ne brini Gordana, bit će sve u redu, eto. Pa znamo se mi cijeli život, jel tako Mio? Istina i Bog, nismo baš u zadnje vrijeme na zelenoj grani, ali eto, kad je bolest u pitanju, pomoće tebi tvoja Zorka, skupću ja pare za tu operaciju očorču. Hvala ti, Zorka moja, ti ne znaš koliko ovo znači. Ja ću tebi to sve vratiti, Zorka moja. Ništa, hvala ti me nećeš vraćati. Kad se radi o bolesti, pare se ne vraćaju. Ništa. Hvala ti, Zorka moja, hvala. Idem ja sad, a on nek odmara. Ante, otprati Zorku, ajde odvedi je do vrata, ja moram njemu oblog staviti. Ne trebaš ti me ništa, pa znam ja put sama. E pa onda, doviđenja. Doviđenja, teta Zorka. Doviđenja, Zorka. I hvala vam još jednom. Stvarno. Da. Nikad joj neću ovo zaboraviti. Pa šta to uvijek? Pa stara naša, nema pojma o ničemu. Imamo pare!
Ako je Zorka popušila ovu priču, pa mi smo na konju. Bože moj, Tesla moj, jebeš ti ovu tablicu množenja. Baš mi pametan. A, jesam vam rekao. Dobro smo je, Boga mi ona ovo. Ajme, ljudi, umro sam skoro.